Zdravo svima! S obzirom da jagode sada ima u izobilju, prava šteta bi bila da ne napravite ovaj kolač, odnosno jogurt pitu sa jagodama. Pa da se bacimo na posao. Ovde sam pripremila 500 g jagoda. Jagode ću najpre da operem, a zatim i da ih očistim. Za ovaj recept ću koristiti senčansko brašno. I dodat ću 350 g brašna, a u brašnu dodajem 50 g šećera, 1 prstohvat soli, kao i 1 kesicu vanilin šećera. Dodat ću i 1 kesicu praška za pecivo od 16 g. Pa ću sve ove suve sastojke da promešam. Sipat ću 100 g jogurta, birajte jogurt sa većim procentom masnoće. A zatim ću da naseckam 180 g putera. Umesto putera možete koristiti i margarin, ali naravno lepše kada je puter. I to je sada potrebno sve da izmesite. Kada ste umesili testo, ono treba da bude otprilike ovako. Ukoliko je malo suvlje, možete dodati malo mlijeka ili vode. Ja ću posuti radnu površinu brašnom, mada u principu i nema potrebe, i ovako ću ovo testo da izbacim i da ga umesim. Iako deluje ovako rastresito, ono se jako lako mesi, samo je potrebno da ovako malo utapkate i da ga umesite. Ovdje sam pripremila kalup od 24 cm i stavit ću papir za pečenje, a zatim iseći višak. Testo ću zatim da stavim u kalup i dobro da ga ovako utapkam, odnosno utisnem, kako bi se jednako i lepo rasporedilo svuda. Stisnite ovako prstima, kako biste napravili ivice. Ako biste sve izravnali, možete da se poslužite čašom, a ovim delom čaše možete i ivice da izravnate. Mada sve to možete naravno i prstima. Uzmite viljušku pa izbockajte testo. Testo zatim stavite u frižider na nekih pola sata. Dok se testo bude malo hladilo, mi ćemo da napravimo preliv, a tako što ćemo da umutimo 3 cela jajeta. Dok umutimo jaja, dodat ćemo i šećer, a dodajemo 150 g šećera, kao i 1 kesicu vanilin šećera. Nastavite da mutite i kada jaja ovako lepo dobiju svetliju boju, dodajte 70 g brašna kao i 300 g jogurta, pa sve dobro umutite. Jagode jednostavno samo stavite ovako u kalup preko testa. I sipajte smesu koju ste umutili. Rernu smo već uključili da se greje i ona se ugrejala na 190 stepeni. Ubacite da se peče na 190 stepeni nekih 45 do 50 minuta. Najbolje je da pratite, a proverite tako što ćete zabosti drveni štapić. I ukoliko se ne lepi, kolač je pečen. Ostavite da se ohladi, pa uživajte. Možete još dodati i malo šlaga kako bi bio kolač još lepši, mada verujte mi, jako lep i mnogo brzo se pojao. Ja vas puno pozdravljam i nadam se da će vam se dopasti ovaj recept. Od srca vam preporučujem da ga isprobate. Do nekog sljedećeg videa. Ćao!